Ćao ljudi, dobrodošli u današnju priču o mentorstvu, o važnosti vrednosti mentorstva, o tome šta ono jeste, da li ti uopšte treba, zašto ti treba, da li ti njega možda već imaš, a nisi toga ni svestan ili svesna, ali pre toga samo kratki podsjetnik na to da sutra u nedelju držim besplatnu radionicu Upoznaj januarskog sebe. Dakle, genijalna stvar, ja sam oduševljena sama svojom idejom, inspiracijom koju sam imala i jako mi je drago što sam odmah to sprovela u praksu, odmah zakazala termin, otvorila onaj prijavni list i baš jedva čekam da to sutra prođem sa vama. Radionica će teći na način zapravo da zajedno prolazimo kroz neka pitanja koja će te onako bocnuti gde treba, inspirisat će te da definišeš sebi jasno neke stvari o tome ko želiš da budeš u januaru mesecu, u smislu kako želiš da prođeš kroz taj rok, kroz taj period koji inače ume da bude stresan, koji ume da bude čak polaran dosta. S jedne strane su praznici, kućna atmosfera, porodična, neki mir, prirodno nas vuče da se spustimo i smirimo, a s druge strane imamo posla preko glave sa ispitima. Jako je zaista specifičan taj januar. I ne treba da čekamo decembar da revidiramo godinu, da kopamo po sebi i da navrat na nos u 3 dana donesemo neke odluke velike i revolucionarne i onda da očekujemo od sebe da ćemo okrenuti svoj život naopako do 15. januara i ne znam šta uraditi u ispitnom roku, ako nismo pre toga već u praksu uveliko uveli neke stvari koje nas vode do tih željenih snova, ciljeva, nazovite ih kako hoćete. Tako da mislim da je sada krajnje vreme zapravo i pravo vreme, ali i krajnje da se pretrese malo glava i um i srce i svi nivoi mogući koje imamo sa kojima komuniciramo sa samim sobom i da vidimo šta mi hoćemo od sebe. Kako to da izgleda? Kako mi da se osjećamo? Šta da radi, šta hoćemo da radimo, šta nećemo da radimo, šta hoćemo da radimo i po koju cenu. I tako, svakakva pitanja sam već spremila i još mi stalno nova padaju na pamet i ko zna šta će sve do sutra biti, kakav miks će se pojaviti, ali bit će super i ono, postavljaću pitanja, davaću vam vremena malo da odgovorite, da zapišete, ako je bitno da zapišete te misli koje vam dođu, jer one posle ispare, čak i kad su najveći aha momenti u pitanju, pa onda malo diskutujemo o nekoj temi, o vašim uvidima, o vašim odgovorima, ko naravno je voljan da se javi, da podeli to sa drugima, uživo, ono, da se javi baš u Zoom, u tokom sastanka ili u chatu da piše, pa da malo nešto prokomentarišemo, možda nešto dodatno da iskristališemo. To je inače moja super moć i to je moj posao kada uđete i recimo baš u mentorski program koji vodim, onda, ili već radite individualno na koji god način sa mnom, onda je moj posao da malo iskristališem vaše misli, da prvo iščačkam šta tu ima i onda da mi to redefinišemo, definišemo, iskristališemo i da vidimo konkretne akcije šta nam je činiti. Jer nikad nećemo osmisliti dovoljno dobru i optimalnu konkretnu akciju ako prvo ne postavimo stvari na pravo mesto. Tako da to ćemo sutra da radimo, bit će onako skroz tako opušteno, lepo, jako zabavno, jako korisno. Tako da vas pozivam još jednom da se pridružite, besplatno je i zahteva ulaganje isključivo u vremenu i energiji od 3 popodne pa verovatno do pola 5. Postoji prijavni formular, ostavit ću ga u storiju nešto kasnije kad završim ovaj live, tu ćete ga naći. E, sad da vidimo nešto o mentorstvu. Ja samo da se pohvalim da imam psa, imam još jednog ovde s druge strane, molim vas. S obzirom da ja stalno radim lajvove ili neke snimke ili čak edukacije ili uživo časove i konsultacije i slično, i onda neke mačke stalno hodaju po meni, penju mi se na glavu, na ramena i tako dalje, pa da vidite da ja ne živim samo s mačkama, imam ja i pse, nisam crazy cat lady. Još. Tako da evo malo sam se na drugu lokaciju prebacila da malo sa psima radim da vidim kakva će ovde inspiracija da bude. E sad, ono što je kod mentorstva jako interesantno i pretpostavljaš možda već iz uvoda ove priče da ti mentora verovatno već imaš. Možda ga ne vidiš tako i ne nazivaš ga tako tim nazivom i tim rečima, ali ne bi bilo loše čak da to i počneš da radiš. Ne bi li samo i sebi nekako podigla nivo ozbiljnosti tvoje želje i tvoje težnje da unaprediš veštinu učenja. Jer čim si na ovom kanalu i u slučaju da si tu duže recimo od mesec dana,
i recimo da ne samo da slušaš moje videe, nego donekle nešto i primjenjuješ u praksi ili bar gledaš i trudiš se da primjeniš šta možeš. A da ne spominjem one koji su tu od prvog dana kad sam se pojavila na Instagramu pre 5 godina ili 4, 5, pa skoro pet, na YouTubeu nešto više, 6, 6 i po. Ja definitivno onda jesam vaš mentor. Ja jesam tvoj mentor. Ja jesam mentor, čak i da si tu samo jedan dan, jer to je moja uloga. To jeste moj posao, da tako kažem, da mentorišem, da ti pokažem da veština učenja može jako da napreduje, da na tome može da se radi, da na tome treba da se radi i da ti pokažem kako. Da ti pričam tu priču o tome kako učenje jeste prirodan proces, da ti pojasnim i približim šta se zapravo u glavi dešava tokom učenja i da nekako doprem do tebe, da se otvoriš za to i poveruješ u to da učenje zapravo je dizajnirano, da bude zabavno, da bude prirodno, da te znatiželja vozi kroz ceo taj proces i da zapravo sam proces ne treba da bude mučenje, nego ne sme biti mučenje, treba da bude skroz prirodno i lagodno. I naravno ti pokažem kako. Ono što je razlika između toga da li ćeš samo da me pratiš ovdje ili ćeš na neki način malo prisnije da radiš sa mnom, to opet podrazumeva i webinare, a svi znate da su moji webinari vrlo interaktivni i da to nisu klasična predavanja. Znači ja kad držim webinar, mi se svi ti ispričamo, jel tako? Uvek pozivam vas da date neko mišljenje, date neki komentar, da uradite neku vežbicu, ne prođe webinar, nijedan moj bez vežbica. Tako da, kad od mene čujete da držim webinar, to je praktično radionica, gotovo u rangu radionice. Uvek ima nešto da se radi, neka interakcija postoji. Dakle, već ti tu na neki način pokažem kako, na koji način da radiš neke stvari. I sve to je ono što pokriva mentorstvo. E sad, to jeste, znači ti već imaš mentora i to verovatno više njih, jer sigurno ne pratiš samo mene, sigurno pratiš i ostale koji pričaju istoj temi, ako je tvoja tema učenje, nešto gdje želiš da rasteš, nešto gdje želiš da napreduješ, neka veština koju želiš da unaprediš, sigurna sam da pratiš bar još jednu osobu osim mene. Mi smo svi tvoji mentori. Tu napravit ću jednom posebnu priču o tome, kasnije možda kada mi sad prođe, kad se zaukamo mi sa školom učenja, sa mojim mentorskim programom, kad ja ovaj moj duboki posao malo se zaukam u njega, pa mi se opet oslobodi prostor za više priče i na Instagramu i na YouTubeu, treba obraditi tu temu jer postoji ta jedna zamka kada pratiš više mentora istovremeno, a zapravo ni s jednim ne radiš direktno. Može uvek da se potkrade ono neka doza nerazumevanja, da možda nisi baš dobro razumela šta zaista hoće da kaže Pera, a šta zaista hoće da kaže Đoka, a šta zaista hoće da kaže Gorana. I onda nekada čak i ako oni pričaju istu stvar, ali na različit način, tebi to može da se čini kontradiktorno u glavi ili te zbunjuje i dobiješ umjesto da napreduješ, ti imaš konfuziju u glavi. I umjesto da se baciš u akciju nakon njihovih govora i videa, ti stagniraš i blokiraš se. Tako da to ume malo da bude nezgodno i ja uvek preporučim da se držite ono što manjeg broja ljudi kad je ista tema u pitanju. Najidealnije bi bio jedna osoba. To ne moram biti ja. Naravno da ćete pratiti nas 10, da vidite ko šta priča, koja čija filozofija, kome su čije vrednosti, prioriteti, pa tamo šta ti se najviše svidi, šta je najviše u skladu s tobom, tu ostaneš. Ali ti ćeš imati najveći efekat kad ostaneš uz jednog i slušaš samo jednog. Ne praviš sebi dodatnu zbrku u glavi. E sad, bez obzira da li si sad u fazi da ispituješ i istražuješ ko sve priča o učenju i da vidiš ko ti fituje, ili si već probrala tu jedne, dvoje osobe koje stalno pratiš i slušaš i imaju neku sličnu filozofiju, i bez obzira da li se zadržavaš samo na ovim sadržajima koji su na mrežama ili imaš i neku malo prisniju komunikaciju sa tim ljudima u smislu webinari, radionice ili čak baš mentorski program 1:1, ja hoću svakako da ti skrenem pažnju na to šta sve od mentora možeš da dobiješ. Jer čak i ako nisi ušla ni u jedan program do sada, hoću da ti kažem da možeš da izimitiraš program. Ako si kadra da sebe disciplinuješ u toj meri,
Da, opet kad kažem disciplinuješ, ne mislim da ono neka sad tu vojnička disciplina, nego onako da prihvatiš to kao neku igru, da kažeš ja ću sad da se igram, ja sad odlučujem iz bilo kog razloga, recimo da neću da uđem u Goranin mentorski program koji sada kreće, bilo kog razloga, nisi spremna, misliš da se nećeš snaći tu, misliš, šta god misliš, nebitno. Ali na neki način ipak želiš da napreduješ u veštini i želiš od mene da učiš. Ti možeš da se igraš da sam ti ja mentor. Ti možeš isto tako sredom i subotom, kad ja inače ću držati Zoom sastanke sa učesnicima mentorskog programa, da sedneš i da kažeš sredom i subotom ću ja da odvojim sat i po vremena da uložim to vrijeme u svoj napredak učenju. Kako? Upalit ću neki Goranin video od ranije. Nađeš neki video ili evo čitav ovaj serijal videa ili onaj serijal što mu je prethodio kada je trajala promocija priručnika. To su fantastični videa i nekako dosta povezani i strukturirani i onda mogu bukvalno kao mini edukacija da se koriste. Ili uzmeš već neke davnije videe, unapred sedneš i odabereš. Ove nedelje ću ovaj, ovaj i ovaj da obradim. Pogledam, poslušam, izvučem na papir šta mi ona rekla, koje poruke je poslala i najvažnije šta ja da uradim povodom toga. Šta ja mogu da uradim povodom toga? Od srede do subote radiš to što si zaključila da možeš da uradiš, a onda u subotu kad novo nešto preslušaš, od subote do naredne srede opet nešto drugo radiš. Eto. Eto ti tvoj lični mentorski program sa virtualnim mentorom, s kojim uopšte ne moraš uživo da se čuješ. Eto, to je prosto ja moj predlog koji sad sam želela da podijelim sa svima, zato što je to nešto što ja radim za masu stvari. Znači, nekome ja dođem, platim, on je meni mentor za nešto. Ja sam, jer mi treba, zaista mi treba. A za neke stvari, nije da mi baš jako treba, a volela bih to, a sve sam tu još na granici i onda se ja igram. Ja se igram kao da sam upisala nečiji program i ja sednem i štrebam, učim, slušam. To što imam, to što je ta osoba već dala, uvek svako ima dosta materijala, koja god je tema u pitanju, učim, slušam, radim, kao da sam već na programu. E sad, ono što ti dobijaš zapravo mentorstvom, znači kada uđeš u neki proces mentorisanja, bez obzira da li ovako izmišljam, pazi i ovo radi, bez obzira da li ti umišljaš u glavi da mi imamo neki mentorski program ili stvarno uđeš, evo sad, na moj mentorski program koji kreće 16. Ono što na prvo mjesto dobijaš jeste da ti štedi vrijeme i energiju. Mentor ti uvek štedi vrijeme i energiju. Zato što ti pokaže kraći put, držite usmerenom i jednostavno ono što bi ti, možda ne bi ti tražila dugo neke odgovore, ali misli se kovitlaju, a šta ako ovo, a šta ne ako ne ovo, ili da odaberem ovo, ili da odaberem ono, ili možda boje, gluposti ti se vitlaju po glavi. Mentor ti to skrati, olakša ti put, kaže to, to i to, tako i tako. Štedi vrijeme i energiju. Druga stvar koja je bitna, razvija se jedna struktura, znači postoji jedna struktura i u strukturi je lakše održavati kontinuitet. Znači, to je nešto što isto možeš da postigneš, čak i ako se odlučiš da sama sebe mentorišeš, ti imaš to jednu osobu, odabereš kao mentora, u smislu slušaš njegovu metodologiju, njegovu filozofiju, njegove savjete i u skladu sa njima deluješ, preduzimaš akcije, samo što nisi zvanično na nekom programu, nego ti to radiš samostalno jer si se disciplinovala i možeš to da izdržiš i da izvedeš i kažeš to je tvoja lična podrška sebi za predstojeće rokove. Doneseš odluku da ćeš ti to tako da radiš, da ćeš istraješ u tome, da je to ono što ti treba kao lična podrška sebi i to radiš. I tu isto može da postoji struktura koju ti lično napraviš, lično neka pravila i to će itekako dati olakša održavanje kontinuiteta. I to se inače i u klasičnom mentorstvu dešava. Ono što mentor inače daje i što se dobije na mentorstvu, što isto možeš da improvizuješ donekle, jeste feedback. S tim da u slučaju da sama radiš sopstveno mentorstvo, to ti je, moraš lični feedback sebi da daješ, koji je skroz ok. To je samo jedna malo iskrenija introspekcija nego inače, ali ako izdvojiš vrijeme za to, bit će mnogo vredno. Mnogo će biti vredno, bit će super. Ako upišeš pravi mentorski program, imaš pravog mentora, onda će on da ti daje feedback. Onda će on tebe budno da posmatra, promatra i da ti da vrlo objektivan feedback i tačno da zna gdje ti je rupa, gdje zapinješ, gdje su mjesta za popravku, a gdje su potencijali za otključavanje. To je velika, velika vrijednost mentorstva. I postoje još dvije velike vrijedne stvari koje dobijaš
ako se odlučiš za mentora, odlučiš za mentora u smislu da zaista radiš sa njim, znači da on zaista bude prisutan tu uz tebe, da budeš u nekom programu ili već kakav god bio format tog rada sa mentorom, a to su taj individualni pristup koji uvek postoji u mentorstvu, čak i kad je grupno mentorstvo u pitanju. Ja zato i volim male grupe, ja radim male grupe, ne mogu još da se odvojim od njih, ne znam. Cool mi je kada čujem da negde postoje velike grupe. Neko ko radi posao sličan mom ili neki drugi, ali kad čujem ono da ima grupu od 100 ljudi, ono prosto ljubomorna budem u momentu. A onda opet kada pomislim nekada, to se tačno sećam dok su treninzi bili onako učenja jedan za drugim, kad se prijavi već onaj 10. Učesnik, meni već tu se veže čvor u stomaku, onako samo da se ne prijavi niko više, samo niko više, ja volim. Znači do 10, 12 mi je plafon koji ja znam da mogu da ishendlam vrhunski. Da svako dobije vrhunski tretman. Ali preko toga, meni nije slast nekako. Kad bi bilo 7, to mi je najidealniji broj, onako. Taman da je grupa, a taman da svako može da dobije individualni pristup. Tako da, mentorstvo uvijek podrazumeva individualni pristup i to je jako, jako vredno jer se rade stvari po tvojoj meri. Ja sam tu negdje otišla korak dalje, mogu slobodno da kažem, jer ja gledam da, ne da sam ja negdje učila alate učenja, pa ja sad tebi prenosim i teram te da ih učiš. Ono ko što te baba tera da jedeš, spanać jer je zdrav. A baš je briga da li on tebi treba ili ne treba i da li se možda ti nadimaš od njega ili ne. Znači, nego prosto alati su takvi kakvi su, ja ih napravila, ja mogu da ih modifikujem i znam tačno kako mogu da se modifikuju, tačno znam kako mogu da ih menjam i prilagođavam i za koga kako da ih postavim i predstavim. I zato volim da radim na sistemu učenja, da na to ciljamo i to radim sada u posljednjih 2 godine praktično, mnogo to forsiram, nije samo da naučite alate, nego da izgradite svoj sistem učenja, da pretresemo te vaše vrednosti, način na koji želite da radite, da to bude po tvojoj meri. Po tvojoj meri. Znači, ne može individualnije od toga. Kada ne da ja okrenem tvoje potrebe za neke alate učenja, nego pravimo tvoj sistem učenja. Ne može biti veća personalizacija. Tako da to je jako velika vredna stvar koju dobijaš kroz mentorstvo. I ta peta stvar je zapravo jedno kritičko mišljenje i posticaj na kritičko mišljenje i to teorijski možeš sama ako si istrenirala mozak dovoljno da sama sa sobom dobro prodiskutuješ. Ja to volim da radim, ja sam trenirala svoj mozak to da radi. Međutim, to je uglavnom mnogo, mnogo lakše i prirodnije i efektnije kada to radi mentor sa tobom. Znači kada te navodi prosto na neke vrste razmišljanja, posticajne i u pravcu kritičkog razmišljanja i to je za mene, ja lično to najviše volim kod mentorstva, kad sam ja u nekom mentorstvu, to mi je onako nekako najvrednije i tu najviše imam ono efekata i baš mi bude, prosto mi bude to vrednije nego veština po koju sam otišla da naučim. Baš mi to često bude mnogo, mnogo slađe i vrednije. Tako da eto, to su 5 stvari koje svakako dobijaš od mentorstva, koje ćeš dobiti i od mene ako upišeš mentorski program koji kreće sada 16. Evo danas me baš jedna devojka pitala da li je možda zakasnila s prijavom, spominjala sam 11. i ne zna kad će moći da uplati. Znači, za uplatu u slučaju da ste novi na mom profilu i niste prolazili kroz ranije neke treninge ili nešto, ja sam tu prilično fleksibilna i sklona dogovorima, znači prosto nije problem, ništa nije problem ako se dogovorimo i ako imamo jasan dogovor. Naravno, ne možemo se dogovorimo da ne platite uopšte, ali prosto možemo da smislimo neko rješenje, jer normalno da nije sad nekome baš u džepu se stvori taj novac tog dana kad treba da se plati ili te nedelje kada ističe rok za plaćanje. Znači, ja sam toga svesna, Bože moj. Znači, tako da za takve stvari se slobodno javite pa ćemo to dogovoriti. To nije ništa strašno. Što se tiče roka za prijavu, isto ja sam navela 11. pa pomerala na 12. To sam ja u stvari stavila rok zbog ovog ciklusa live-ova. Ne zato što se stvarno fizički neka vrata zatvaraju tog dana. Tako da ništa nije strašno i uvek pitajte. Čak i ako ja striktno kažem da je to,
pitajte, jer ne znate šta može da se desi. Prošle godine, kad je bio upis u školu učenja, istekao je rok za prijavu i mi smo već krenuli. I javi se jedna devojka koja se ranije već javljala, ali posle nestala, nije bilo, nije se javila ni da pita do kad je rok, ni uplata, ništa, ništa se nije javljala. I tad se javila, ali se javila sa nekom pričom, ja sam zaboravila na datum, nisam stigla da uplatim, i tako negde u prilike uperila samo izvinjenje kako je ona propustila taj rok za uplatu i prijavu, bez izraza neke želje da ona tu upadne. I ja nju kažem, pa dobro, ništa, sve u redu, drugi put. Još dan nakon nje, znači dva dana nakon što je prošao rok, mi već krenuli da radimo, javlja se jedan momak, i on kaže, ja skroz sam ono smeo s uma da je to već krenulo, jer nisam na mrežama društvenim, što ja razumem potpuno, jer ja prva nisam. Znači, dođem kad hoću nešto vama da dam, a ovako ne sedim na njima. I normalno da može da mi sklizne nešto. I on lepo direktno zamoli, da li postoji šansa, ja bih jako voleo da se priključi. E, kad bi voleo, evo, izvoli, priključi se. Znači, tako da, kad nešto stvarno želite, nije problem pitati. Isto je jedna devojka baš prošle godine došla. Nije ni, malte ne da nije ni pitala, meni je to jako bilo slatko i simpatično. Ona je bukvalno došla sa predlogom. Nije ni pitala, nego je samo iznala predlog u fazonu. Gorana, ja hoću da uđem u školu učenja, platit ću ti pola sada, a pola za, ne znam, lupam, 3 nedelje. Ja kažem, okej. <okay. laughs> Mislim, primjer samo dajem da se ne libite na konto onih, jednu priču, jedan live smo imali pre par dana, o tome da ne libite se nešto da pitate, ako nešto stvarno želite, naći ćemo rješenje za sve. Ista pravila važe za sve, samo što ta pravila ne moraju biti nužno tako kruta i možemo da nađemo scenario pogodan za svakog od vas unutar kojeg će se to pravilo ispoštovati. Tako da niko neće biti zakinut, niko neće biti povlašćen, sve će doći na svoje, samo što će možda svako imati taj proces u nekoj svojoj režiji. Ok, ništa, za kraj bi samo sumirala, mentorstvo ti donosi sljedeće stvari. Individualni pristup, jako vredan, zlata vredan, čak i kad je grupni rad, uvek ima doza individualnog pristupa. Dobiješ strukturu u radu koju možda sama ne možeš da napraviš i ona podržava kontinuitet. Zbog toga se u mentorstvu istrajava. Zbog toga je mentorstvo strava stvar za istrajavanje, pripremi ispita, u sticanju veština, u bilo čemu. Jer uvek je tu neko da te drži u tom koritu rečnom kroz koje ideš. Dobijaš feedback koji ti povećava unutrašnju snagu. Jer ti nekad ne znaš, mi ne znamo da potvrdimo sebi šta smo uradili. Ja sam neki dan se čula s jednom devojkom s kojom individualno radim i skrenula sam joj pažnju na nešto što ona ima unutar sebe. Znači, to je njeno. Nisam ja to izmislila. To ona ima u sebi. Ja to vidim jasno kao dan. Ja sam sigurna da i ona zna da to ima. Ali ne vidi dovoljno jasno. Nije dovoljno sebi skrenula pažnju na to. Ona je devojka se rasplakala. Počela je da plače od tako ganuća i radosti. Mi nismo naučili sebi da potvrđujemo dobre stvari, lepe, pametne, mudre stvari. Nismo naučili sebi da jasno potvrdimo, istaknemo kad nešto dobro uradimo, kad se negde istaknemo mi, kada jako dobro nešto sprovedemo, samo jurimo dalje, jurimo dalje, jurimo dalje. Ne zastanemo sebe da potapšemo, da se pohvalimo. Tako da, to je nešto što je isto jako vredno kada imaš mentora, da te gleda i da te uvek podsjeća na ono najbolje u tebi što postoji, jer ti to stalno zaboraviš. Ne ti, zaboravim ja, svi zaboravimo. Tako da uvek je lepo imati nekoga da te podsjeća. Uz mentorstvo imaš i razvoj kritičkog mišljenja, jer te mentor stalno podstiče na promišljanje, na kritičko razmišljanje, u tim razgovorima, u diskusijama, i svakako štediti vreme i energiju, jer ti skraćuje put u sticanju te veštine po koju si došla. Tako da ti toplo preporučujem da se opredeliš za nekog mentora. Kažem, ako nisi spremna da uđeš u program, da li moj ili nečiji drugi, probaj da samo jednostavno u glavi odlučiš, ok, taj i taj će biti od sad moj mentor i ja ću da se ponašam kao da smo u mentorstvu i slušat ću i radit ću, to je ključna stvar, poduzimat ću akcije u skladu sa tim što on priča ili ona priča, i to će da traje recimo 3 mjeseca do kraja januarskog roka.
Ne znam, možda zvuči suludo, ali ja se igram takve stvari, kao što sam rekla na početku, tako da to je to. Ništa, za kraj još jednom vas pozivam sutra da se vidimo na Zoomu, na besplatnoj radionici Upoznaj januarskog sebe. Sad ću u storiju da ostavim link za prijavu i to je to. Čujemo se sutra u nekoj narednoj temi.